Kada Marija skuplja posuđe, pogleda na sat i kaže: moje radno vreme u kancelariji je završeno. Ona počinje da odlazi. Upravo tada joj prilazi svekrva i kaže: Marija, sačekaj, Marko mora da izađe sa mnom da obavimo nešto, pa neće moći da opere posuđe. Čuvši to, Marija kaže: u redu, vratit ću se odmah. Tada Marko pita svoju majku: mama, kuda idemo? Njegova majka neprijatno odgovara: nigde, samo sam tražila izgovor da ne moraš da pereš posuđe. Marija čuje sve. Marko pita: zašto, mama? Njegova majka objašnjava: već si dozvolio svojoj ženi da preuzme glavnu reč. Ako jednom pomogneš u kućnim poslovima, očekivaće se da to uradiš ponovo. I malo pomalo svi kućni poslovi će na kraju postati tvoja odgovornost. Marko kaže: mama, Marija nije takva. U našoj kući svi delimo odgovornosti. Ostavi ih, neka samo stoje tamo. Marija voli čistoću, sama će ih oprati. Hajde. Ona hvata Marka za ruku i prisiljava ga da ode sa njom. Sljedećeg dana njegova majka vidi prljavo posuđe u kuhinji i viče: Marija, ovo posuđe stoji ovdje već nekoliko dana. Zašto ga još nisi oprala? Marija ljubazno odgovara: bila sam zauzeta jednim projektom posljednjih nekoliko dana. Nisam imala vremena. Opraću ih za nekoliko dana. Ona počinje da odlazi. Malo kasnije svekrva poslužuje hranu i kaže: sine, jedi. Napravila sam nešto posebno za tebe. Zatim kaže Mariji: a Marija, ovo je za tebe. Marija pogleda svoju hranu i požali se: mama, Markova činija ima svo meso, dok u mojoj ima samo pola komada. Zašto je tako? Marko kaže: hajde, zamenit ću svoju činiju sa tvojom. Njegova majka ga zaustavlja i kaže: Marija, pogrešno si razumela. To se zove hrana. Veruje se da donosi sreću i blagoslov. Marija kaže: znači u tome je stvar. Marija menja svoju činiju sa činijom svoje svekrve i kaže: tebi je ta sreća potrebnija nego meni. Njena svekrva brzo odgovara: ne, meni nije potrebna. Malo kasnije u njihovoj sobi Marko prilazi Mariji i kaže: izvini draga, moja majka je oduvek bila takva. Upravo sam razgovarao s njom. Marija, pokazujući razumevanje, kaže: u redu, i ja sam počela da zvučim kao žena koja stalno prigovara, zar ne? Malo kasnije svi sede zajedno kada Marija pita Marka: jesi li dobio platu? Gde je novac? Marko se nasmeši i kaže: kod moje majke je. Njegova majka srećno dodaje: Marija, u ovoj porodici roditelji upravljaju kućnim financijama. To je naša tradicija. Nećeš imati ništa protiv toga, zar ne? Marija kaže: poštovati tradiciju je dobra stvar. Od sada ćemo i mi raditi isto. Malo kasnije svekrva prilazi Mariji i kaže: Marija, Marko mi je rekao da ćeš od sada i ti davati svoju platu mami. Marija kaže: da, već sam je dala svojoj majci. Njena svekrva ostaje šokirana. Šta? Kako je to moguće? Marija odlučno kaže: Markova plata ide njegovoj majci, a moja plata ide mojoj majci. Šta je tu loše? Ali sada su se naši kućni prihodi prepolovili. Možda sljedećeg mjeseca nećemo moći ni da platimo rate za auto i kuću. Tada bi tvoj dragi sin mogao završiti na ulici. Njena svekrva se uplaši. Šta? Ko će završiti na ulici? Marija samouvereno kaže: ako mi ne veruješ, idi i pitaj Marka. Njena svekrva ljutito kaže: ne možeš ovo da uradiš. Marija ustaje i kaže: mama, trebalo bi da deo svog slobodnog vremena provodiš gledajući serije. Tvoji stari trikovi su previše predvidivi. Na mene uopšte ne deluju. U ovoj kući ja odlučujem na koju stranu duva vetar. Dakle, prijatelji, da li mislite da Marija ispravno postupa prema svojoj svekrvi? Obavezno napišite svoje mišljenje u komentarima. Hvala.